Evo, došli smo u posetu karate klubu Kolubara, koji je prošle godine po mnogima ostvario sjajne rezultate, a o tim rezultatima će nam reći trener, predsednik i dugogodišnji takmičar Čedomir Sinđelić. Evo, pre svega pozdravim sve gledalce TV Pruge. Pa da, kao što rekli, jedna od najuspešnijih godina karate kluba Kolubara. Mislim, godina mi imamo dobre rezultate, reprezentativce, bukvalno 20 godina u svim federacijama, u svim savezima, evo sada u ujedinjenom tom karate olimpijskom, zadnjih par godina uvek imamo bar po jednog reprezentativca. Ono što je, da kažem, kuriozitet prošle godine, 2019. je da smo imali reprezentativce na svim balkanskim prvenstvima, znači za uzrast pionira, za uzrast kadete, juniore, mlađi, seniori, za uzrast seniora. Godina počela tako što Natalija bila druga na prvenstvu, prvog Beograda, druga na prvenstvu Srbije, izgubila od Jovane Preković, koja je svetska šampionka, koja je možda jedina devojka koja će nastupiti na olimpijskim igrama, znači jedina koja ima šansu. I da ih poželimo da ja joj želim da ode na olimpijadu, osvoji medalju i da promoviše srpski karate na najbolji mogući način. Posle toga je balkansko prvenstvo u Čačku, srebro. Ona je prošle godine bila treća, znači nastavila je taj niz medalja. Ono što je razlika u odnosu na ove druge godine je da Ilija Radonjić, koji je pionir, koje je eksplodiralo prošle godine, takođe bio prvak na Kupu Beograda, Kupu Srbije, vicešampion Srbije, prvak Beograda, bio je u Banja Luci, vicešampion Balkana, isto veliki uspeh. Zatim u krajem godine Uroš Ivković, takođe nastup na balkanskom prvenstvu kao kadet, vicešampion države, isto bio. Evo, trenutno je mali Uroš na pripremne reprezentacije, prijavljene za evropsko prvenstvo koje će se održati za sledeće nedelje, mislim, u stvari od 4. 6. februara u Budimpešti. I to je ono što su mi priželjkivali svih ovih godina, je nastup na nekom ozbiljnom takmičenju, evropskom ili svetskom prvenstvu. Dobili smo ga. Šta bude, što se kaže, ja uvek idem na zlato, što se kaže, kao trener, ali okej, sam nastup je nešto što mi već tražimo par godina, uvek smo bili blizu negde sa nekim takmičarima, međutim, evo sad, taj uspeh, i kažem, u zadnjih par godina, zbog toga svega što sam nabrojao, od prilike najvećih uspeha je prošla godina, znači 2019. Da počnemo mladom takmičaru da donese neku prvu evropsku medalju ove godine u Lazarevac? Pa ja se nadam, ono, spremali smo ga, vidjet ćemo, znaš, to je, znaš kako, Zoki, ti znaš, pratiš nas godinama, znaš, pojedinačni sport, dan je nešto što odlučuje medalju ili ispadneš prvo kolo, znaš. Sećam se jednog takmičenja u Lazarevcu kada je Kolubara izgubila titulu državnog prvaka, 7 sekundi pre kraja meča, Jovanović majstor je samo trebao da pobegne od takmičara, on ga nezgodno udario, diskvalifikacija, pa su Smederevci osvojili titul državnog prvaka. Čini mi se da svi u klubu se još sećaju tog trenutka. A kako ne, to je moment, borba traje 2 minuta, 3 minuta za seniore, bukvalno gube se mečevi u 10 sekundi ili dobijaju. Moment jedan nepažnje ili visoke koncentracije odlučuje meč. To su pojedinačni sportovi malo drugačiji u odnosu na grupne sportove. Čovjek nikad se ne zna kako, znači, sa ustanete to jutro, imate najveće samopouzdanje na svetu i možda dobijete koga god. Ima trenutak kad nešto ne ide, bez obzira non stop trenirate. Psihološka priprema pre takmičenja je najbitnija. Ja se trudim da moje takmičare uvek pripremim dobro da budu šampioni. Nekad se to da, nekad se ne da, naravno. Uroš, kažem, nastup na evropskom prvenstvu, znači sad to su deca 8. razred, znači nisu još to formirali ličnosti 100%, onda može, znaš, mislim, daj Bože da uzme medalju, ja ga pripremam za to. Ako ne uzme, okej, imat će neko iskustvo koje će mu u budućnosti značiti. Tako da, u principu, koje će preneti ljudima, odnosno deci kojima trenira i drugarima iz kluba, što je isto opet iskustvo neko koje poboljšava uopšte klub. Tako da je to. Evo sad ne kažem na priprema, tamo je sad bukvalno cela reprezentacija, znači kada je ti junior i mladi senior, znači jedno stotinak takmičara. To je neko iskustvo koje ne može da se tek tako nađe. Posebno sa najboljima u državi trenirati, raditi u svojoj kategoriji, u nekima starijima, nekome. Znači, to je neko iskustvo koje će on sigurno preneti na dalju karijeru. I to je ono što je bitno. Naravno, nastup na Evropskom prvenstvu za karate klub Kolubara, stvarno veliki uspeh. Kažem, godinama, evo, zadnjih par godina, Natalija je bila blizu, Milan je bio blizu, međutim, uvek nam je falilo nešto. Da li neke kategorije pogrešne, da, to je to, neki uspesi možda koji su trebali neko drugo da se pojave, pa nisu ili tako nešto. U nekoj kategoriji 2 vrhunska, pa mora neko da otpadne. Meni je drago što, evo, vidim ovde neke klince
nekih takmičara, čini mi se čak tvog brata Stamenkovića, upravo Jovanovića koga smo pominjali, Đurovića, svi su doveli neke svoje mališane da pokušaju da možda ih i preteknu u nekim svojim sjajnim karijerama. Pa naravno da, mi smo stvarno neka generacija koja je obeležila možda 15. godina karate kluba Kolubara, koja je osvojila sve što je mogla da osvoji. Evo sad tu došli smo da su tu njihovi klinci, Deki Jovanović dva klinca, tu Dača Stamenković dva klinca, Vlada Đurović, Ćerkica je tu koja ima tipa 4 godine koja voli karate. Mislim, nešto što je stvarno lepo i to otprilike pokazuje odnos karate kluba Kolubara prema svojim takmičanima i bivšim takmičanima i njihov odnos prema klubu. To je nešto, mi smo uvijek bili porodica. Nevezano sad za takmiče, nekad smo bili u istim kategorijama i tako sve, nekad smo jedni drugima bili konkurencije. Pa naravno, ali to je sve na nivou sporta, evo 10 godina kasnije se vidjelo kako se radilo svih tih godina i ta deca su sad tu, Dekijevi klinci, već su počeli se takmiče, tako da uzimaju medalje, mali majstor, što mi ga zovemo, oni već počeli da uzimaju medalje u katama, tako da u principu, daj Bože, pretekne ocaju, nadamo se. Šta drugo nego da ti poželim, Čedo, da uspešno nastavite da radite, da neki od ovih mališana ili devojčica postanu novi šampioni, imaju od koga da uče i da budete kao i do sada jedna prava sportska porodica. Pa naravno, mi se i trudimo da u principu karate klub Kolubara bude to što je godinama bio. Uvijek imamo neke takmičare koje prenose neke iskustva na mlađe takmičare i to je već godinama funkcioniše. Kažem, ova godina prethodna ja smatram najuspešnija zato što smo od pionira do seniora imali uspeh. Uglavnom smo mi kao seniori donosili neke uspehe, međutim sad takav smo sistem napravili da konstantno imamo neku decu koja odrastaju, koja rade, koja uzimaju medalje ili ne uzimaju, nije bitno, ali znači u svim uzrasnim kategorijama i ja sam prezadovoljan, znači uvek ima neko, nemamo taj jaz generacijski da neka generacija kad se povuče nemamo sledeću. Ne, sad smo napravili taj neki sistem koji funkcioniše zadnjih 6-7 godina da imamo uvek klince koji novi dolaze, da li u katama, da li u borbama, tako da popunjavaju mesto oni koji se povlače. Tako da je u principu, mislim da je to trenutno najveći uspeh karate kluba Kolubara, to što bukvalno u svim generacijama imamo dobro takmičenje. Doktorka Maja Petrović stigla je u karate klub Kolubaru zajedno sa svojim sinom. Inače, ponikla je u Beogradskoj Rakovici, jednom od najboljih karate klubova u Srbiji, nekada i Jugoslaviji. Sada radite u Lazarevcu, nastanjeni ste u Leskovcu kada je Stepojca. Zanimljiva neka priča, pa neki vaši utisci u ovoj nekoj novoj sredini, jeste nekad radili u ozbiljnom klubu? Pa jeste, ja sam eto obišla put od Beograda, došla sam evo i u Lazarevac, ali karate je nešto što me povezuje i sa Beogradom i sa Lazarevcem. I pored toga što sam lekar, 10 godina imam radnog staža, imam troje dece, opet se vraćam karateu posle toliko godina, jer prosto to je sport koji je za mene najlepši, to je vežba duha, tela, mozga, znači to je jedna u stvari veština. Gde moraš da uključiš i mozak i kompletan mehanizam, svu mišićnu snagu i prosto nakon treninga oseti se olakšanje, oseti se snaga neka koju ti dobiješ da obavljaš svakodnevne životne poslove i porodične i poslovne i prosto eto tu pronalazim svoju snagu i tu crpim svaku energiju za dalji život. Nije lako završiti medicinu, ali čini mi se da je bilo još teže uporedno seći do crnog pojasa. Pa jeste, podjednako je teško jedno i drugo, ali prosto jedno uz drugo ide. Znači, sport mi je davao snage i tu sam se na neki način i praznila. Tu sam svu negativnu energiju izbacivala i svaki dan ponovo na fakultet dolazila s osmehom. Prosto, stvarno je to jedan izvor energije, pozitivne energije. I kao stručno lice i kao budući trener, možda savet za neke ove klince što su prvi put došli, da je ipak karate bazični sport i da će neko možda biti košarkaš, rukometaš, ali pre svega da bude zdrava ličnost. Tako, ja bih evo apelovala svoj dečici koja nemaju nikakav trening, ne treniraju nikakav sport, dođu ovde da se priključe, ovde je stvarno fantastičan tim, deca jako lepo rade, pored toga što rade i fizički se lepo razvijaju i psihički, pritom ima i lepa zabava, znači ovde se unosi koliko sam, naši treneri unose i druge neke zanimljivosti koje im prijaju i deca su jako srećne i zadovoljna, dođite i vi.